šta je bilo? Ali gde smo mi? Kako da izađemo odavde? Ej, ljudi, pomozite! O ne, ne mogu da verujem. Uhvaćene smo i niko nas neće spasiti. O, ovo je skrivena kamera. Hej, neko, bilo ko u pomoć. U pomoć, plašim se! Šta da radim? Ćao svima, sad ćemo se malo zabaviti. A šta tu imamo? O, čokoladni namaz. I on ide pravo u kutiju. Joj, nešto curi po meni. Nešto mekano i odvratno. Još malo i skroz će mi zaliti kosu i lice. Uj, kako odvratan osjećaj. O Bože, Liv, šta se dešava sa tobom? Ovo izgleda jako loše. Ne vidim ništa. O, ali ukus je dobar. Da, blago tebi. Šteta što nema više. Pa eto, sav sam se isprljao. Moram da se sredim. Eto. Što? Nemoguće, sve si pojela. Da, to je bilo baš ukusno. Hej, tamo gore. Daj mi još. Neverovatno. Ali ovdje skoro ništa nije ostalo. Pa, sasvim malo. Je li to sve? To nije zanimljivo. Kad bi sada bila čokoladna torta? Ide, sad ću skupiti sve za tortu. Cela činija sa jajima? Što? Izgleda veoma odvratno. Šta to radi, ne razumem. Pritisnut ću sve što mogu. Možda će negdje spasti nešto ukusno. Neverovatno. Nikad ovako nešto nisam video. Eto, ja sam spremna. Pa dobro, ne mogu da te odbijem. Eto, izvoli. Uj, šta je ovo? Uopšte nije ukusno. I veoma ligavo. A sada Coca-Cola. Izvoli, sama si izabrala to. Jao, uj, kako hladno i mokro. Stanite, ovo uopšte nije ukusno. Ne vidim ništa. A sad ću dodati malo perja. Imat ćemo odličnu pernatu drugaricu. Pa šta je to bre? Perje? Da li se šalite? Stanite, ovo nije smešno. A sad ću sve ovo posuti brašnom. Izvoli, draga. Prestanite! Ovo uopšte nije ono što sam htjela. Ne vidim ništa. I ovdje se uopšte ne može disati. O ne, stvari su se baš pogoršale. Ne želim da učestvujem u tome. Zdravo, jesi me poželjela? Pritisni dugme. Šta ću dobiti? Da vidimo. Čekate iznenađenje. Veoma ukusno i slatko iznenađenje. Cela kanta. I to je žvaka. Izvoli, draga, to je za tebe. Šta? Šta je to? O ne! Moja kosa! Sva je lepljiva! To je nemoguće! Čekajte, to je prilično ukusno! Pa to je žvaka! Wow! Ipak sam zadovoljna! Sviđa mi se! Baš ti se posrećilo! Želim da probam! Super! To je veoma ukusno! Mogu li da uzmem još? Hej, prestani da diraš moju hranu! Ali samo malo! Gotovo! Nemoj više da me diraš, zatvoreno je! Ne znam ni koje dugme da izaberem. Pa dobro, neka to bude ovo dugme. Da vidimo. Opa, cela tegla meda. Odlično. Ovo je predobar med. Prva klasa. Izvoli, mala, probaj. Sad ću ga sipati. O ne, opet nešto lepljivo i odvratno. Prestanite, ovo nije smešno. Sad ću se udaviti ovde. Dovoljno. Medeni tretmani su završeni. Kakav je to smrad. Ne može da se diše, užas. Kakav užas, pogledajte, cela kanta sirove ribe. Ovo je baš loše iznenađenje. Što to tako smrdi? Kakva gadost. Čini mi se da će se ugušiti. Pomozite mi. Umreću ovde. O ne, sad ću povratiti. Jadna. Znam kako da ti pomognem. Imam nešto. Sad će ti biti malo lakše. Veruj mi, imam novi parfem. On će prekinuti miris ribe. Tako je stvarno bolje. Hvala ti, drugarice. Dobro, igramo dalje.
dobila? Sad ćeš vidjeti. Odmah ću da ti sipam tvoj dobitak. Ovo je nešto čudno. Ne mogu da shvatim šta je to. I miris je poznat. Šta? Kečap? Ozbiljno? Čekaj, to još nije sve. Dobila si još krompirići. Tako su primamljivi. Nemoguće odoleti. Izvoli. Pompris! Da, to je ono što mi treba. Wow, kako je ukusno. Obožavam. Prelepo. Oduševljena sam. Super. Dobro, koje dugme da izaberem? Neka bude ovo. Jao, fuj. Jadna ti. Ovo neće biti lako. Ali šta da se radi? Uzmi svoj koktel. Zašto je tako hladan? Mogli ste malo da ga zagrejete? Šta je ovo? Brokoli? Užas! Pa dobro, sad ću da probam. Uj, kako odvratno! Ej, to nije fair! Gde su moji slatkiši, jeli? Odgovori! Sad ću te naučiti pameti! Čini mi se da je pravo vreme da se vratiš. Dobro je. Zdravo, kako si? Dobro, neka bude ovo dugme. Ovo je baš dobar dobitak. Koliko raznobojnih flaša. Izgledaju baš cool. Dobro, krećemo. Jao, šta ovo ne razumem? Opet nešto curi po meni. Ukus je super. A sada narančasto. Stvarno ukusno, sviđa mi se. A sada žuto. Wow, a žuto je još ukusnije. I zeleno. Ništa se ne vidi, ali je veoma ukusno. Da. Blago meni. Kako to ukusno izgleda. Baš bih voljela i ja da dobijem tako nešto. Imam dobru ideju. Sad ću sve ovo skupiti u veliki špric. Da, tako je. Izvoli, drugarice, hvataj. Da, to je jako ukusno. Hvala. Nema na čemu. I ti mi stalno pomažeš. Hajde ti prva pritisni, molim te. Dobro, nema problema. Nadam se da ću imati sreće. Pa šta je tamo? Čokoladne kuglice Maltesers. Odlično, tako su ukusne. Morao sam da proverim. Znaš, čak ti zavidi malo. Ali neće ti biti baš prijatno. Potrebna je zaštita. Izvoli. Neočekivano. Dobro, spremna sam. Dakle, drži se. Ja počinjem. To uopšte ne boli. Hvala što si mi dao zaštitu. Zamislite, to je kiša od čokoladnih kuglica. Šta može biti bolje? Dakle, sad je pravo vreme da probam sve to. To, nema više. Šta me gledaš? A vidiš da jedem? Ličiš na hrčka, baš si smešna. Pa dobro, nema veze. Eto ti, izvoli. Neočekivano, moram da bežim. Dosta, prestani. Kako je bezobrazna. Šta ja da zaberem? Neka bude ovo dugme. Kakvo veliko pakovanje mleka. Pa dobro, idemo. Izvoli, to je za tebe. Uživaj. Šta je to? Tako mokro. Baš ti hvala. Hoću li bar jednom ostati suva? Strašno. Nešto očigledno nedostaje. Dodat ću malo Oreo kolača. Izvoli. Ovo? Ne mogu da verujem. Ovo je Oreo. Super. Obožavam ih. Jako ukusno. Super. Da, igra je bila odlična. Dakle, još treba naručiti farbu. Baci kocku. Evo je. To doveze
Dovezli su farbu, super! Ćao, prođite. Ovo da. Super, hvala puno. O, da, devojke, to je ono što nam treba. Pa, hoćemo da krenemo? Hajde. Jel mi lepo stoji? Kako ovo radi? Lako. Spremna sam da radim. Joj, kako teško. Polako. Ovdje treba napraviti rupu. Tako je. Ako pratite uputstvo, sve će biti super. Drži ovo, a ja ću meriti. Tako je, uspjeli smo. O da, svaka nam čast. Evo stepnice do drugog sprata. Devojke, mi smo super graditelji. Evo tačno. Tamo ima još nešto. Žuta kutija je za mene. Meni zelena. Plava. Crvena. Oho, cela kanta farbe. Žuta farba u spreju. A ja imam valjak. A ja četkicu. Tako je mekana. Pa, hajde da krenemo. Sve ovdje treba obojiti u žuto. Gledajte, smajlić. A sad ozbiljno. O da. Sve je tako žuto, cool. Pa, idemo. Samo sekund i gotovo. Rukavice da se ne isprljam. A sad ću poraditi četkicom. O da, odlično mi ide. Hajde, valja. Tako je, sad je sve ovdje zeleno. Devojke, svaka nam čast. Moram se opustiti. Tačno! Sada treba ukrasiti sobu. Šta ima ovdje? O, kakvi slatki cvetići. Okačit ću ih ovdje. Da, tako je. Baš je lepo ispalo. Šta još ima tu? Aha, jastučići. A nikako bez njih. Sad imam mekani kutak. A evo je gospodina patke. Šta vidiš? Šta radi Britney? Oho, a Britney je ukrasila sobu. A moram i ja. Gde je moja kutija? Da vidimo. O, led traka. To mi treba. Odličan uzorak je ispao. A ova vuna će biti umjesto oblaka. Super. Samo je treba malo obojiti. Odlično. Gotovo. A sada uključujem svetlo. Wow, kao da sam stvarno na oblacima. Nedostaje samo ležaljke. Bu, Hagi Vagi, pozdravlja vas. Vreme je da zapalim par slika. Šta? Ukrasila si sobu? Hoću i ja. Šta ja imam ovdje? O, sad, sjajno. Stavit ću ga ovamo. Mada ne sviđa mi se. Možda bolje crveni balon? Ili ovo? Da, to je mnogo bolje. I obavezno trepavice. Lepota. A u ćošku će biti vreća za sedenje. Sad se mogu odmoriti sa prijateljem. Da vidimo šta je u kutiji. O, tepih od biljaka. Ukrasit ću ceo zid sa njim. I ovaj cvet će izgledati sjajno u mojoj sobi. O, šta je ovo? Treba naduvati. Uf, to je bilo teško. Ali moja fotelja je spremna. Mogu spavati na njoj zajedno sa mojim prijateljem. Ej, devojke, hajde da upoznamo naše plišane igračke. Tako su slatke. Hagi Vagi, sad imaš 3 nova prijatelja. Joj, tako si slatka, kornjačice mala. Kako je dobro što te imam. O, smislila sam nešto. Upade u auto. Jesi li spremna? Onda, gas do daske. Idemo. A sada nazad. Yes!
Ćao, ptičice. Vidi, to je jabuka. Reci jabuka. Nećeš? A ovo je leptir. Hajde, reci leptir. Pa zašto ćutiš? Dobro. Ćao, ribice. Kako ti ukjasi? Mislim da će ti se više dopasti ovom akvarijumu. Da, vidim da si oduševljena. Hej, gde si se sakrila? Evo te. Joj, pilići, tako ste divni. Obožavam vas. Pa zar možete biti toliko slatki? Idite, igrajte se zajedno. Nemate pojma koliko vas volim. Najslađa ste stvorenje na svijetu. Moji mališani. Dakle, evo broje. Halo, kad ćete stići? Super, čekam. O, evo ga. To je sigurno kurir. Zdravo. A evo mog frižidera, hvala. O da, savršeno se uklopio. A šta je unutra? O da, toliko bombona. Hej, plave su. To je moja boja. Što? Pa dobro, izvoli. Hvala puno. A ja ću onda uzeti Kit Kat. Obožavam ga. Ćao, ćao. Ja si zaboravila da je to moja boja. Jao da, naravno, to je tvoje boje, dobro. Izvoli, prijatno. Eto, sve su mi uzeli. O, imam još Skittles. Valjda me niko ne vidi. O, ne. Ćao, Tina. Dobro, uzmi. Ali hoću ja. Jao. Šta sad da jedem? O, jedna bombona. Samo jedna. O da, to je super ukusno. Obožavam Kit Kat. Prelepo. Moje omiljene Skittles bombone, dođite kod mene. Ekstra. Pa dobro, poješću barem ovo. Da, udri. O ne, ispraznio mi se telefon. Šta sad da radim? Jao, tačno, imam kutiju. Da vidimo šta je unutra. Ekran i igrača konzola. Super. Hej, Julie, hoćeš da igraš igrice sa mnom? Hoću. Super, dođi onda kod mene. Evo ti kontroler. Uključujem. Krećemo. Oho, a mogu li ja sa vama? Izvinite, devojke, ali imamo samo 2 kontrolera. Jel tako? Pa dobro. O, i ja imam kutiju. Ovdje je ekran. I tepih za plesanje. Hej, Tina, vidiš šta imam? Super, zar ne? Jeste. Hajde, raširi ga. A ja ću uključiti ekran i idemo. Tako je, samo ponavljaj sve što oni rade. O da, mislim da nam baš dobro ide. Da, to je jako zabavno. Vidi kako se zabavljaju. Hej, devojke, jel možemo da vam se pridružimo? Molim vas. Hajde, bolje da se zamenimo. Hajde. O da, baš volim da plešem. Hajde sa mnom, Julie. O da, Tina, odlično ti ide. 100% ćemo pobediti. Skok. O da, ti i ja smo bili rođeni za ples. Devojke, ne brinite, već sam naručio sve što je potrebno za kućice. To ja zovem ekspresna dostava. Raspakovat ćemo kutije i odmah ćemo početi da sređujemo naše kuće. Šta je ovo? Pacov u mom dvorištu? Mike, skloni ga odmah.
Ma daj, ovaj pacov izgleda jako slatko. Uzet ću ga sebi. Otarasila sam se pacova, sad je vreme da sredim svoju kuću. Vidim da svi počinju sa čišćenjem kućica, to je pametno. Ali šta raditi dalje? Ja već znam. Šta je ovo? Ovo sigurno nije moje. Ema, izvini, nisam hteo. Ema, smiri se, stvarno nisam hteo. Hajde da ti dam nešto ukusno. Posluži se. Ideja. U mojoj kutiji ima puno Pringles čipsa. Nameravam da ih zalepim po celoj kući. Marie, sve vidim, skloni se. A sad je vreme da ofarbam krov. Mislim da plava boja savršeno odgovara. Lepota. Joj, nije se još osušilo. A sad ću pričvrstiti trkačku stazu na krov. Vozit ću autiće po njoj. Vžuh! Kako cool izgleda. A sad ću staviti zastavu na krov. Da svi znaju ko tu živi. Marie, šta se dogodilo? Sam nam je sve u redu. Samo sam htjela da zalepim ovo na kućicu, ali nije uspjelo. Moram pokušati ponovo. Da, tako je mnogo bolje. O ne, jedan mi fali. Evo ga. Sad je sve super. A sada moram naduvati balon. Mnogo balona. Napravit ću najlepšu kućicu na svijetu. Odakle je ovo? Marie, je li ovo tvoj balon? Marie, tvoja kućica je tako čudna. Ema, jesi li vidjela? Imam najlepšu kućicu na svijetu. Predivna je. Drugari su već ukrasili svoje kućice, a šta ću ja? Tačno. Okačit ću ovaj tepih ovdje. Hajde, zašto padaš? Okej, zakucat ću te. Juj, moj prst. Pa ne treba mi ništa. U stvari znam ko mi može pomoći. Graditelji, čekam vas. Tvoj zadatak je da zakačiš ovaj glupi tepih na moju kuću. Hajde, radi. Odlično ti ide. Kod mene stalno pada ovaj tepih. A zašto se ranije nisam setila da vas pozovem? Kakvo slatko srce. Hvala vam na pomoći. Da, sad ću da platim. Ovo je za vas. Doviđenja. Uradili smo to, svaka nam čast. Kakva ukusna banana. Mislim da će mi definitivno trebati drvo banane u dvorištu. Samo treba zakopati koru i zaliti je. Wow, kakva lepota. Pogledajte samo. Moje drvo je već poraslo zajedno sa plodovima i izgleda nevjerovatno. Mislim da ispod takve palme treba da stoji ležaljka. Ovdje ću se sunčati. A još mi treba šešir i veliki ukusni koktel. Blago meni. Kod Marie su porasle banane. Ja sam tako gladan. Joj, Marie, što si cija? Pa dobro, igrat ću se sa svojim igračkama, a tebe neću zvati. To, pobedio sam. Baš mi je došla ideja za moje dvorište. Mogu napraviti košarkaški teren. Ipak sam profesionalni igrač košarke. Čak su me zvali na turnire. Gledajte kako mogu. Ups. Ema, izvini. Možeš mi dobaciti loptu. Hajde. Što? Kako si uspjela da pogodiš koš iz prvog pokušaja? A ja moram da napravim ljuljašku u svom dvorištu. Mislim da to nije teško. Da, uspjelo mi je. Neka se na njoj ljulja moja omiljena igračka. A ovdje će stajati moje lepo poštansko sanduče. O, da. Šta mi rade, prijatelji? Ja ogledam naopako. O ne, nisam htjela ovo da vidim. Mike, možeš li bar ponekad biti normalan? Šta ja mi radi? Napravila je sebi poštansko sanduče. I ja hoću. Baš mi je pala na pamet ideja. Uzet ću cvetić, umočiti ga u boju i početi da ostavljam otiske na sandučetu. O, lepota. Šta? Hoću i ja? Stavit ću unutra dinosaurusa Rexa. I zakačiti noge sa strana. Tako je. Poštar će se prepasti. Evo je poštara. Zdravo.
Ovo mi je poslao prijatelj iz Afrike. Hvala puno. Nema na čemu. Idemo dalje. Dobar dan, gospodine. Ima i za vas pismo. Sad ću ga staviti u sanduče. Ujelo me vaše poštansko sanduče. Jel vam smešno? Nemojte više tako radite ili ćete ostati bez pisama. Ko je ova lepotica? Izgledate prelepo. Vaša lepota me obara s nogu. Juj. Imam za vas pismo, kraljice lepote. Wow, hvala puno. Nemojte padati sljedeći put. Vidim da ste ukrasili svoja dvorišta. Onda morate odmah krenuti da dekorišete kućice. Mike, šta si ti smislio? Sad će onda oboji sve zidove u plavo. Cool! To izgleda zaista cool. A sad ću staviti plavi sunđerasti tepih na pod. Pogledajte. O, da. Šta još treba uraditi? Tačno. Treba mi polica za sve moje puške i igračke. Izgledat će odlično ovdje. Gledajte šta imam. Cool. Hagi Vagi, čuvaj moje igračke. A sada treba pričvrstiti nekoliko dijamanata na zidove koje sam nedavno našao u Minecraftu. Ovdje će odlično izgledati 100 dinamita. A tu će biti mjesto za mog novog kućnog ljubimca pacova. Zvaću ga Jack. Dobrodošao, druže. A sad ću napraviti sebi zonu za igranje. O, da. Obožavam igrati igrice. Oho, Mike je baš lepo ukrasio svoju sobu. Mislim da bih i ja trebala smisliti nešto slično, ali u svom stilu. Za početak ću srediti zidove. Ovdje definitivno treba više roze boje, a u tome će mi pomoći moj roze lak za nokte. Nacrtat ću srce. Preslatko. Odlično. Sve izgleda baš onako kako sam htjela. Na pod ću staviti ovaj roze tepih, a na zid ću okačiti par roze oblaka. I slika sa mojim dečkom. Mi smo tako lepi. Ovdje će se odlično uklopiti sto na koji ću staviti svoje slatke stvarčice. A ovdje će biti radio da bih mogla praviti žurke kod kuće. Sad se moramo češljati, našminkati se i staviti svoj omiljeni parfem da uvek lepo mirišem. Skoro sam zaboravila da imam i mačku Moniku. Za tebe sam također napravila ležaljku. Ti si najslađa mačka na svetu. Vidim da ti se sviđa ovdje. Zar su svi već sredili svoje sobe, a ja nisam? To hitno treba popraviti. Moram da ofarbam zidove u svoju omiljenu žutu boju. Želim da u mojoj sobi uvek bude sunčano i pozitivno. Wow, kako lepo. Baš mi se sviđa. A na pod želim da sipam pesak da se uvek osjećam kao na moru. Tako je. O, da. Blago meni. Na zidu će odlično izgledati patkica. Pogledajte kako je slatka. A ovdje će biti cela polica sa mojim omiljenim igračkama. Ćao svima. O, ja ih sve obožavam. A također će biti mjesto za crtanje. Tu ću da sviram svoj ukulele. O, a ova slika će odlično izgledati ovdje. To je moja kuća, Jerry. Jerry, reci svima fav. Tako je sladak. Evo tvoje ležaljke, druže. Hoćeš li kost možda? Hoćeš? Bravo, izvoli. Dobar dečko. Oho, svaka vam čast. Piši. Dakle, želim da mi ovaj put napravite hamburger. Veliki i ukusni. Hamburger, nema problema. Mjau, nikad nisam spremao hamburgere, ali ću dati sve od sebe. Prvo ću dodati salatu, a posle toga dodat ću ribu. Dobro je što svojim oštrim kandžama lako mogu otvoriti konzervu. Mjau.
U mom hamburgeru riba će zameniti pljeskavicu, a ribu najviše volim. O, šta će ti nož? Ne brini, neću ti ništa. Samo hoću da isečem paradajz i sir. A bez njih hamburger neće biti hamburger. A joj, kako miriše, sam bih rado pojeo to. A mjau. A ja želim da napravim slatki hamburger. Na roze lepinju ću staviti žele bombone, a pljeskavicu ću napraviti od sladoleda. Mislim da je to cool ideja. O da, baš slatko. Dodat ću kisele trake i naravno slatki sirup. Stavljam drugu lepinju i to je to. Moj hamburger je spreman. Mislim da će Lindsay biti oduševljena. Oduševljena? Čemu tu da bude oduševljena? To slabo liči na hamburger. Hoćete prestati da se smijete? Sad ću te naučiti pameti. Šta? Nemoj. Pa to je brašno. Samo probaj. Ne razumem. Mislim da je to zabavno. Uhvatio sam. Da, ja brzo reagujem. Gospodine Mačak, kako vam se sviđa ovo? Mjau, kako mokro. Da, tako je. Dobro, dosta više igre, vreme za kuvanje. Počet ću sa lepinjama. Za njih moram umestiti testo. Savršeno. Ali to nije sve. Ne smijem zaboraviti na povrće koje treba iseći na tanke kolutove. I naravno mi treba mleveno meso. Ukusna pljeskavica je najvažniji deo hamburgera. Također, veoma važan je i sos. Moram ga napraviti. Mislim da je pljeskavica savršena. Ostaje mi samo da napravim lepinje i sastavim svoj hamburger. Takav hamburger će sigurno svakog oduševiti. On nije samo veliki, nego i neverovatno sočan i ukusan. Samo pogledajte kakva lepota. Svaka mi čast. O da, ja sam genije. A mjau, to je sigurno. Čak sam i ja postao gladan. Lindsay, probaj. Oho, svi hamburgeri izgledaju veoma ukusno. Sa jednim izuzetkom. Gospodine Mačak, šta si napravio? Zašto tvoj hamburger tako smrdi? Znaš, čak ni neću da ga probam. Bije. O, bolje da probam ovaj slatki roze hamburger koji mi je pripremila Chloe. Wow! Ovo je veoma cool. Super. Preostaje da probam ogroman hamburger od šefa Ethana. To nije običan hamburger, to je cijela torta. O da, ovo je najbolji hamburger u mom životu. To je pobednik, čestitam. Da, znao sam da ću pobediti. Ipak sam ja šef, a vi niste. Prestani da se hvališ. Dođi ovamo. O, ne. Ovo, što se dešava? O, jadni šef. Probudio je zvijera u našu mačku. Mjau, nisam završila. Opet sam gladna. Spremite mi jaje na oko. O, to je lako. Mjau, pogledajte kakav kalup imam. Napravit ću ogromne žute oči od žumanaca. Mislim da je ispalo zabavno. To zaista liči na mene. Ostaje samo dodati par detalja od mesa. Da, tako je. Stavljam na tanjir. I dodajem malo kobasice. O, ovo je pravo remek delo. Mjau. Završio sam. O, kakav ukusan jogurt.
Dobro, dosta. Od ostalog jogurta ću napraviti desert. Znam da je Lindsay htjela jaje, ali moj desert će biti baš u obliku jaja. Jogurt od belance, a žumance će biti od slatkih breskva. Moram da probam. Baš ukusno. Dakle, stavljam breskve u jogurt. I gotovo. Završila sam. Ovo baš liči na pravu kajganu. Tako je, samo liči. Ali ja ću napraviti pravu kajganu sa povrćem. Za početak ću narendati šargarepu direktno na jaje. Zatim ovu smesu moram sipati na pleh i ispeći. Ovo je osnova za kajganu. Tako je. Sad je treba ubiti u rolnu. Divno. A ovu rolnu ću posuti sirom. Što više sira, bolje. I gotovo. Kako vam se sviđa? Mislim da izgleda prelepo, zar ne? Wow, slažem se. To je divno. Šta? A, gde je moj jogurt? Mislim da znam koga je pojeo. Tragovi su te izdali, mačak. Zar te nije sramota? A ne viči, mjau. A to uopšte nisam bio ja. Požurite, gladna sam. Naravno, prijatno, draga. O, konačno. Tu je nešto neobično. Ovdje je nešto slatko. A ovo? O, šta je ovo? Chloe, šta si napravila? Zašto su ovdje samo žumanca? Okej, probat ću to. A, pa to su breskve. Pa nije nešto da vam kažem. Wow, šefova rolna izgleda mnogo bolje. Stavio je mnogo sira koji ja obožavam. Baš ukusno. Dakle, ostaje probati jelo mačka. To najviše liči na klasični doručak. Oho! Koliko je ovo ukusno! A gospodine mačak, čestitam, pobedio si! O ne, kako sam mogao da izgubim mačku? Jer sam ja najbolji, mjau. Donao sam daske. Uz pomoć njih ću da sagradim kuću. Da, odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Treba napraviti rupe ovdje i ovdje. Da, eto. Moja kuća je spremna. Dođi kod mene, zvaću te Clyde. A šta je kod Nicole? To, primajte posao, gospođice. O, hvala puno. Ovo je za vas, izvolite. Doviđenja. Mike, kako ti se sviđa moja kuća, jeli? Ništa posebno. Tako je. O ne, gde ćeš? Ali lak se još nije osušio. Dobro, neka šeta. A ja ću farbati kućicu lakom. Super ideja. Wow, kako lepa ljubičasta boja. Ali šta još da dodam? O, tačno! Pala mi je na pamet, super ideja. Uz pomoć sunđera i farbe može se napraviti imitacija cigli na kući. To će biti tako lepo. Pogledajte, dobro mi ide. A sad će mi trebati čarobni valjak. Pitate se zašto je čarobni? Eto zašto. Sad ću sa njim ofarbati krov. Wow, to je baš ono što mi je trebalo. Super! O, Maco, šta radiš ovdje? O, jesi se zapetljala? Sad ću ti pomoći da se izvučeš. Tačno! Treba ukrasiti kućicu tvojim omiljenim koncima za pletenje. Napisat ću reč mačka. A sad ću ukrasiti i prozor. O, ispalo je baš slatko. Ja imam najbolje ideje. Eto, sve je gotovo. Ovdje ću staviti grebalicu u obliku cveta. Ona čak i prelepo miriše. A ovdje će biti činija sa hranom i vodom. O, a što ovdje radi pas, majko? Izvini, Nicole, Clyde nije hteo. Ma nema šanse, ja to tako neću ostaviti. Gubi se sa moje teritorije. Uvodim zabranu za pse. Kako je bezobrazna.
Dobro, i mi moramo ukrasiti kuću i već znam kako. Za početak ću ofarbati kuću. Hej, Clyde, to je moja četkica, vrati mi. Hvala. Dakle, prvo treba ofarbati kuću u plavu boju. Eto, gotovo. O ne, Clyde se isprljao u farbi. Kako si smotan. Ali nema veze, imam ideju. Hajde da ostavimo tvoje tragove na kućici, da bi svi znali da ovdje živi najbolji pas Clyde. Da, baci kocku. O, ti si na meni ostavio trag. Hej, što to tamo nosiš? O, pa to je korpica sa teniskim lopticama, svaka čast. Hoćeš da se igraš? Hajde, dok Clyde hvata loptice, ja ću ukrašavati kuću lopticama. Bacit ću par teniskih loptica na krov. Da, ispada super. Gledajte. A ovdje će visati omiljene koske Clyda. Tu će biti tablica da bi svi znali da je ovo kuća psa. Ostalo je staviti činiju sa vodom i hranom za Clyda. I želim da stavim bazen. Da. Napolju je veoma vruće. On sigurno neće imati ništa protiv da malo pliva. Sipao sam vodu, a sad ću baciti par omiljenih igračaka Clyda. Clyde, vidi šta imam za tebe. Hajde, upadaj u bazen. Kako ti se sviđa, jeli? O, vidim da uživaš. O ne, prskaš me vodom. To je zabavno. Prestani. Ne, prestanite! Moja mačka ne voli vodu, Mike dosta. Mi idemo unutra. Ne brini, tu smo u bezbednosti. Ja, ali ovdje je baš prazno. Hajde da ukrasimo kućicu iznutra. Prvo nam treba tepih, tako je? O, skoro sam zaboravila da treba da te počeše. Hajde da te očešlja, moja slatka mačka. Eto. O, koliko dlaka. Imam ideju, mogu napraviti lepe pufnaste šapice na zidovima. Dodat ću malo rasvete i to je to, lepota. A ovdje ću okačiti ležaljku za tebe. Možeš se odmarati ovdje, probaj. Jel ti se sviđa? Super. A sad ću ukrasiti zid rasvetom. Wow, kako je to slatko. Okačit ću još par polica. A na police ću staviti kolekciju tvojih omiljenih ogrlica. Moja princeza ima ogromnu garderobu. Samo pogledajte koliko nema haljina i kostima. O, preslatko. A ovo je moje omiljeno odelo. Hajde da ga obučemo. Wow, ti si najlepša mačka na svetu. A, moja princeza. O, kako je lepo. Mi također treba da ukrasimo kuću unutra. Krećemo. Clyde, pala mi na pamet super ideja. Hajde prvo da ukrasimo pod. Stavit ću na pod meke plave pločice. Jel ti se sviđa? Naravno da ti se sviđa. Obožavam te. A sada treba dodati malo osvetljenja. Aha, zalepit ću ga ovako. Da, izgleda stvarno cool. A još sam odštampao tvoje slike. Pogledaj kako si sladak. Okačit ćemo na zid par tvojih slika. A još slike tvoje mame, tate, bake i deke. Super. Ovdje ću okačiti police na kojima će biti tvoje omiljene igračke. Sjajno. I okačit ću par konopaca koje ćeš moći da grickaš. Vidim da ti se sve jako sviđa. Dobar dečko, ovdje ću staviti tvoju ležaljku, a tu ću okačiti televizor. Clyde, hajde lezi ovdje. A ja ću da te mazim. Hajde da gledamo zajedno televizor. Hajde da vidimo šta pokazuju. O, emisija o mačkama. O, izvini, Clyde, nisam hteo. Prebacujem. Da, emisija o psima ti se mnogo više sviđa. Uživaj. Obožavam te, mali moj. O, mamice, šta je ovo? O, pa danas je rođendan moje mački. Kako sam mogla to da zaboravim? Treba ga proslaviti.
Ja sam već sve pripremila za proslavu. Obukla sam svoju princezu u najlepšu haljinu. A ovo je najlepša tortica specijalno za tebe. Hajde, zamisli želju. Čestitam! Jel ti se sviđa? A vidim da si srećna. Srećan rođendan! O, majki Clyde su tužni sami. Njima bez nas nije tako zabavno, princezo. Dobro, hajde da ih pozovemo kod nas. Mike, dođite kod nas u goste. Stvarno? Vrlo rado. Idemo, Clyde. Ćao, princezo, srećan rođendan. Ovo je poklon od nas. O, kako slatko, hvala vam puno. To je Clydeova ideja. Dvojke, hajde da igramo žmurke zajedno. Hajde papir, kamen, makaze, ko će da traži? Amanda, ti tražiš. Sad ću se tako sakriti da me nikad nećeš naći. Mislim da me niko neće naći ovde. Osim pauka. Jao, baš je jezivo ovde. Pitam se šta je u tim sefovima. Tako su lepi. Da vidimo. Ajoj, u pomoć. Krećem da tražim. Gde su svi mogli da odu? Opa, Phoebina frizura ju je odala. A gde je Mike? Ne znam. Hajde zajedno da tražimo. Osjećam da se dio ovoj ostavi. Oho, nikad nisam bila ovde. Koliko ovde ima zanimljivih stvari. Phoebe, vidi, tu je 3 sefa. Možda se Mike sakrije u jednom od njih. Znam da zvuči glupo, ali hajde da preverimo. Hajde. Da vidimo. Ne, to sigurno nije Mike. Ovo je moja omiljena čokoladica Kinder Bueno. Hajde prvo da jedemo, onda ćemo nastaviti da tražimo. Možda je u ovoj kutiji. U pomoć! Jao, očigledno ovu kutiju dugo nisu otvarali pre nas. Ostaje da proverimo zelenu. Oho, našli smo Majka. I čeka nas super challenge. Znala sam da će dobiti nešto ukusno. Jo, šta da radim? Nadam se da flaša neće eksplodirati. Dobro je. Zašto tako dugo? Vreme da i ja otvorim sef. Slika govori da me očekuje nešto neprijatno. Kaka na sefu nije prevarila. Mrzim limune. Mike, a šta je kod tebe? Opa, ja imam oblak. Izgleda da će biti kiša, ali neobična nego slatka. Pogledajte, da li ste nekad vidjeli kišu od Skittles bombona? Nisam ni ja. Blago meni. Phoebe, zašto ne piješ kolu? Kakva brzina. Bilo je ukusno. Joj, izgleda da će sad biti nešto. Od toga su u celoj zgradi pukla sva stakla. Izvinite, nisam htjela. Kako te nije sramota? Ljudi te gledaju. Prestani da gunđaš. Amanda, bolje jedi svoje limune. Jao, nadala sam se da ste zaboravili na njih. U redu, znam. Da bih ih lakše progutala, moram ih piti, a ne jesti. Možda limunov sok neće biti tako loš. Postoji samo jedan način da saznam to. Da probam. Hej, pazi šta radiš. Amanda, sad ćemo ti mi doći. Ne derite se, i bez vas mi je teško. Ajoj, kakav užas. Jo, ali za vas je to besplatan tuš. Zašto se završila slatka kiša? Tako je bolje. A zašto samo Mike dobio ove bombone? Biće dovoljno za sve. Hej, šta to radiš? Daj mi tanjir. Sad je to tvoj novi šešir. A ja ću ukrasti ceo oblak. Kako mi je to dosadilo? Prestani da diraš ono što pripada meni. Jesi htjela bombone? Eto ti.
kako boli. Mislim da sam i ovog puta imala sreće. Mogu li da budem prva? Wow! Nisam znala da mogu dobiti novi iPhone u sefu. Od sad ću imati najlepše slike. Majka Amanda, osmijeh. Ej, šta tu radiš? To je za uspomenu. Vreme je da saznamo šta se nalazi u vašim sefovima. Zašto neko dobije iPhone? A ja ovaj smrdljivi luk. Fuj. A šta je kod mene? Čudno. Nemam 5 godina. Šta da radim s ovim lutkama? Ali izgledaju stvarno cool. Mogu da se igram? Šta se dešava? Moja ruka ne osjećam je. Shvatila sam šta ću mi ove lutke. Prijatelji, sad mogu upravljati vama. Da vidim šta još ima u mom iPhone-u. Phoebe, ruke gore. Čudno, ali i ovako sve vidim. To još nije sve. A sad potresi rukom. Ovako. Oho, nisam mislila da je to tako zabavno. Jao, to je novi iPhone. Vidi šta si uradila. Razbio se. Ali nisam namjerno. Mike, hajde, jedi svoj luk. Muka mi je samo od njegovog mirisa. Ne, neću da ga jedem. Jedi. Rekla sam da jedeš. Neću. Onda ću morati da pribegnem lutki. Sad ćeš morati da zagrizaš taj luk. Ne. Odvratno. Već osjećam kako se taj miris širi po celoj sobi. Majka, da li si znao da možeš jesti i udarati sebe po glavi istovremeno? Nisam znao i ne bih to hteo da znam. Kakav užas. Prestalo je. Amanda, ne diraj više ove lutke, dosta. Nisam mislila da je to tako zabavno. A sad, društvo, hajde svi da plešemo. Brže, brže, brže. O, da. Jo. Sada sam izgubila lutke. Gde su? Sad su kod nas. Samo sam htjela da se igram. Ovaj put me očekuje nešto zabavno. O da, obožavam čips. Vreme je za ručak, ali kako da otvorim ovo pakovanje? Nemam dovoljno snage. Ovako. Sada Amanda može jesti čips. Sa sebe. Nadam se da ću dobiti nešto ne mnogo gadno. O ne, zašto nemam sreće? Mrzim brokoli. Mike, hoćeš da probaš moj čips? Da, onda zatvori oči i otvori usta. Šta? Fuj, odvratno. Kao da sam žvakao travu. Nije smešno. Phoebe, a šta ti imaš u sefu? A kod mene? Ovaj ljubičasti šešir. Jo, gde je ona? Čudno. Ne razumijem, šta će mi? Običan šešir. Oho! Ne. Nevidljivu kapu sigurno nikome neću dati. Mike, vreme je da isprazniš tvoj tanjir. Ali ne želim. Moraš, Mike. Fuj, dosta mi je. Nemate pojma koliko je to gadno. Onda ćemo te mi nahraniti. Jao, zašto ste tako okrutni? To je najgore mučenje koje sam mogao da zamislim. Već osjećam kako smrdim iznutra. Jao, sad ćete i vi osjetiti. Mike, to je odvratno. Trebaju nam gas maske. O, zašto meni niste ostavili? Neću ni ja da mirišem to. U stvari, miris je nestao. Vazduh u sobi je ponovo svež. Amanda, vreme je da pojedeš čips. Slažem se, taman sam ogladnila. Ja, oduševljena sam. I ja bih htjela da probam. Skloni ruke. Cicio, ako ne želiš na dobar način, pričat ćemo na loš. Oho, nisam znao da čips može da leti. Ili to je sve lukava Phoebe napravila. Znamo da si to ti. Pa šta sad?
Bitno je da sam probala čips. Kako me nervira taj glupi šešir. Hej, gde ćeš, stani? Gde mi je šešir? Jao, sad nikad neću naći ni šešir, ni svog psa. Prank sa stolicom nikad neće ostariti. Subscribeujte Barada da ne propustite nove zanimljive i uzbudljive challenge. Sa nama je uvek zabavno.